Poslednja ovogodišnja akcija dobrovoljnog davanja krvi u Petrovcu na Mlaviji održana je danas u centru grada, gde je bio postavljen transfuziomobil Instituta za transfuziju krvi Srbije. Evo, danas je zadnja akcija u ovoj kalendarskoj godini. Prethodnih akcija je bilo više davalaca nego na današnjoj. Kraj je godine, razumljivo je, desetak je davalaca do sada došlo. Daj Bože da dođe još nekoliko njih, bar da bude 15-ak do kraja akcije. Šta da kažem, iskoristio bih priliku da se zahvalim svim našim dobrovoljnim davaocima krvi, svima da poželim puno zdravlja, sreće, da daju, a da ne primaju dragocenu tečnost. Posebna zahvalnost ove godine ide navijačima Crvene zvezde i rudarima koji su bili veoma aktivni, a prošle godine, da istaknem i to, bili su aktivni navijači Partizana. Tako da su i jedni i drugi bili aktivni i očekujem da i sledeće godine uzmu učešće u našim akcijama. Pa da udruženi stupimo u 2022. godinu, kada će biti prva akcija naredne godine? Prva akcija naredne godine je prva sreda u januaru mesecu, to je 5. januar, a u okviru zimske kampanje 16. januar je domaćin mesna zajednica Vošanovac.